Kako ste, Džiperi, i dobrodošli u jedno takvo kako update video. Znači, svakav da najavam deka ne 100% sigurno, ali može bi ke streamom FIFA 15 so drugar zajedno da igrame igri. Ušte ne znam točno kako ide to, a kakvi igri ima, da li beše sezoni ili nešto kao se igra. No, dokogo sakate se pridružite, ke ostavam link dole vo deskripcija do mojot Twitch kanal, kada što ke streamom. I ako streamam, onda se gledame 7, 7 i pol, najkasno 8 sat bi trebalo da počnem. Ako streamam, se najam u ovoke vide i to je to, odnapred da vi se zablagodaram na site što ga prisustuvat. No, to je to, tako da, ušte jednaš ke bide večer od 7 i pol da zaokružime, ne 7 i pol, 8 negre. 8, može bi i pokasno, ne znam točno, ali ke to vreme bi bilo, ako bide. Deke gluposti počnem da kažem. Znači, to veše to, džiperi, koliko da vam informiram. I dokoliko sakate da dojete da se družime FIFA 15, možete to da go napravite i dokoliko nemate akaunt na Twitch, krinete si za da možete da pišujete na čatot, ki čitam sekoje od vašite poraki, ki odgovaram na njih, tako da od prilika to veše to što sakav da vi informiram vo ova video, nemam drugo što povegi da kažem, tako da pozdrav!